Prošle godine sam ovde imao priliku sa vama da razgovaram o nekim suštinskim veštinama fudbalera, veštinama igrača. Istakli smo prvi kontakt sa loptom, preciznost, kontrolu i tako dalje. Danas je moja tema i ono o čemu ću pričati sa vama potpuno drugačija, iz drugih par opanaka, što bi mi u Srbiji rekli, a tiče se veština onih osnovnih i možda i najvažnijih u ovom poslu veština trenera. Trener je danas upravljač, trenerska profesija se u mnogome promenila u odnosu na neka prethodna vremena, kao u ostalom i sve u savremenom društvu. I govorit ću o možda dve osnovne veštine savremenog trenera danas, a to su upravljanje. Samo moram da se, ovde su me namestili kao u nasi, sad je dobro. Dakle, upravljanje i veština komunikacije. Zatim ćemo malo govoriti o tome šta vrhunske trenere izdvaja od onih prosečnih, pa ujedno i dati svojevrstan omaž svim ovim fantastičnim ljudima koji su svima nama poslužili kao inspiracija da se bavimo upravo ovim poslom. I onda u drugom delu predavanja neće biti tako lepo i tako, ne znam da li vam je Jaka rekao da ponesete ogledalo na ovo predavanje, treba će nam svima, jer hoću da vidim malo zašto u UEFA imaju običaj da počnu temu sa "So you really wanna be a football coach". Ovde je potpuno jasno da vi želite da budete fudbalski trener, pa ja neću postavljati to pitanje, svi ste, ja koliko znam, sa pro licencom, neki SA i tako dalje. Dakle, daleko ste već otišli, daleko ste zaglibili, nema vam nazad, ali hoću da vidim zašto, hoću da porazgovaramo svi zajedno zašto sam se odlučio da budem trener. Trener je neko ko svakodnevno deli informacije sa ljudima, trener je neko ko podučava druge, trener je neko ko neprestano želi da daje i da deli, a na tom putu su mu potrebna određena znanja, određene veštine, pa da vidimo da li imamo svi zaista okolnosti da u tome budemo ono što nam je svima, verujem, cilj, da budemo uspešni. Naravno, uspeh se meri i valorizuje kroz različite stvari. Za nekoga je uspeh novac, za nekoga je uspeh slava, za nekoga je uspeh dobrobit društva, svoj lični, svoje porodice i tako dalje, pa ćete vi proceniti gde ste vi upravo, odnosno šta je za vas uspeh. Trener, upravljač, kaže ovako, evo nas ovde, veština komunikacije. To je ono prvo o čemu ćemo danas pričati. I u svakom poslu, ne samo u trenerskom poslu, komunikacija je najvažnija stvar. Pre neki dan smo sedeli i razgovarali i rekli, znate, komunikacija nije cigla, komunikacija je glina. Znate, ja dam vama neku informaciju, a vi je date kolegi i ona dođe ista. Ne dođe ista, dođe uvek različita, dođe upravo onakva kakva je vi dajete. Dakle, živa stvar. Veliki Ivo Andrić je govorio, kaže, reč pustite i ona biva sve veća i sve teža i na kraju ode u nedogled. Dakle, vrlo je važno kakvu informaciju dajemo. I pogledajte ove ljude koji su na vrhu piramida ovog posla i evo vidimo ovde gospodina Fergusona koji danas priča o tome, o komunikaciji, o upravljanju, upravo o tim veštinama, priča na Harvardu studentima, zato što su procenili da su upravo fudbalski treneri, osim što imaju izuzetno razvijene te veštine komunikacije i upravljanja, imaju ogromnu strast prema svojem poslu. Fudbal je ljubav, fudbal je strast, za razliku od drugih ne idu na silu, nego idu zato što to vole, baš to vole. Gaje ogromnu strast prema fudbalu. I čovek sada predaje studentima. Složit ćete se, nije isto kada govorite studentima, nije isto kada govorite igračima, nije isto kada govorite trenerima. Jako je važno kome se obraćate, na koji način se obraćate i tako dalje. I to su upravo ove stvari. Prvo, ko kaže? Ko o nečemu priča? Prva stvar o kojoj se govorilo i pisalo, o kojoj su prve pisane reči u čovečanstvu su o komunikaciji, o govorništvu, o retorici. Grci su govorili o tome. Još je, rekli su logos, patos, etos. Od čega zavisi komunikacija? Pa kaže, ko kaže? Od toga jako puno zavisi.
Ko nešto priča? Koja je njegova, kakva je on ličnost, kakav je karakter? Da li ima težinu to što on govori? To je jako važno. Zatim, šta on kaže? Koliko argumentovano neko nešto priča? Pre nego što date bilo koju informaciju vašim igračima, morate dobro da je potkrepite argumentom, mora debelo logike da bude u toj informaciji. Zatim, način na koji to kažete. Takođe je jako važan, takođe je suštinski. Ne možete se ni svakom igraču obratiti na isti način, ne možete ni svakom treneru se obratiti. Ja se češće u poslednje vreme mnogo više obraćam trenerima nego igračima. I različitim profilima se obraćate drugačije. Ovo je suštinski u našem poslu. Da li radite sa decom, da li radite sa profesionalcima, da li radite sa profesionalcima koji su debelo plaćeni ili radite sa ekipom u kojoj nema žute banke. Da li im govorite posle dobijene ili posle izgubljene utakmice. Da li to treba da bude nešto što izađe prirodno iz vas ili je to deo vašeg plana, vaših veština? Da li treba unapred da znamo kako ćemo se u različitim situacijama postavljati? Takođe, ko kaže? Pa znači da treba i tekako da radimo na sebi, na svom autoritetu, na svojoj prirodi, na svojoj pojavi, na svemu tome, da bi imali autoritet da nešto kažemo. Zatim, kome kaže, to je upravo ovo što sam objasnio, kako i kome, povezano je. I ono što je možda daleko najvažnije, a to je uvek ono poći od cilja, start with why, krenuti od šta, je ishod svega ovoga. Evo ga jedan od najboljih trenera današnjice. I kad kažemo ko kaže, pa kad kaže Gvardiola, pa vidite na koji način kaže, kome kaže, to je njegov način komunikacije. Postoje ljudi koji potpuno drugačije komuniciraju, ali on da, i pogledajte o čemu priča. Priča o onome što je čuo prošle godine u Portorožu, ovo prvi kontakt, pregled igre, okreni se, skupi informaciju i tako dalje. Tako je, ko kaže, demonstrira, vidi i tako dalje. To je opet, potpuno se slažem. Pričat ćemo i o tome. I ishod, evo ga ishod. Šta radi Raheem Sterling u ovoj situaciji? Upravo onu informaciju koju je dobio, demonstraciju i informaciju koju je dobio od čoveka koji mu je to pokazao. Ishod. Suština. U komunikaciji je ishod. Pre nego što podelite s nekim bilo koju informaciju, dobro razmislite šta želite da bude ishod. Zatim, praksa trenera. Mislim da smo sa ovim, jer imamo nešto da o komunikaciji, o ovim stvarima još raspravimo. Mislim da su ovo suštinske stvari, onih nekoliko koje sam naveo. Ko kaže, šta kaže, na koji način kaže, kome kaže i koji je ishod. Zatim upravljanje. Bilo bi jednostavno da je sve u komunikaciji. Ima ljudi koji imaju izuzetno dobro, što bi mi rekli, imaju dobru žvaku i u stanju su da ispričaju priču neverovatnu i to u nekom trenutku može da ima jako dobar efekat i da traje neko vreme. Posle toga, ja ću opet žargonski se izraziti, posle toga igrači ga provale, svi ga provale i tako dalje i to pada u vodu i krene da se ruši. Zato su treneru potrebne i druge veštine osim komunikacionih. Potrebne su mu upravljačke veštine. Kako upravljati timom? Toliko duboko i toliko daleko imamo u tome da slušamo i da radimo i da razvijamo te veštine. Kako upravljati sobom? Juče je bila gospođica, psihološka priprema i pričala upravo o tim stvarima. Dalje, kako upravljati svime ostalim? Trener danas je izloženiji svim tim stvarima više nego ikad. I sve od toga ima jako puno detalja. Kako upravljati sobom? Uverenja, iskustva, vrednosti. Zatim ono kaže kakve su ti misli, takav ti je život. Kakve su ti navike, takav ti je život i tako dalje. Ali ovaj čovek, John Wooden, problem sa tehnikom. Američki trener
John Wooden je napravio ovu fantastičnu piramidu uspeha i ja ću samo kratko proći kroz nju i govori kako sebe učiniti uspešnijim u poslu kojim se bavite. I ja ću samo navesti ovo što su motori, a on je ovde rekao marljivost. Marljivost nije isto što i kaže biti radan, biti radan. Ne, marljiv je još jedan napor više. Raditi sa ljubavlju, raditi sa entuzijazmom, raditi sa ogromnom željom. I evo ga entuzijazam. Zatim, vidite ovde, samo kontrola, inicijativa, opreznost i tako dalje. Ali u srcu uspeha je skills, veštine, kompetencije trenera. I kompetencije, odnosno ono što su veštine, nosi vašu stručnost, nosi vaš rad, nosi vaš uspeh. I vidite ovde iznad su, kaže, opreznost, a to je, kaže, da prepoznaš i kad si uspešan i kad si neuspešan, uzdržanost zapravo, poezija, uzdržanost, i kad si uspešan i kad si neuspešan, da se ne poneseš u tome ili da se ne uniziš i da budeš na mestu, da budeš temeljan i da gradiš dalje, da nastaviš da radiš. To je jako važno. I onda kaže confidence. Iz svega ovoga, na temelju ovoga, dolazi samopouzdanje. Ali ako ne stoji na temelju ovoga, to više nije samopouzdanje, to je onda arogancija. I susrećemo se svakodnevno sa ljudima koji nemaju ovo, ali imaju ovo. Problem. Arogancija. Ako se ne temelji na veštinama, ako se ne temelji na marljivosti i na svim ovim ostalim stvarima. A zatim ovaj vrh ovde dolazi sam po sebi kao posljedica ovoga, da budeš najbolji baš onda kada je to najpotrebnije. Dakle, čovek ukoliko želi da radi na sebi i na svojim kompetencijama, itekako ima metoda da se time bavi. Ovo je jedna od sjajnih metoda na što treba obratiti pažnju. Ali onda dolazi ovaj teži problem, a to je upravljanje timom. Teži ili jednako težak. Nekome je upravo najteže da upravlja samim sobom. Znate, upravljati timom u takmičenju, u trenažnom procesu, u vantrenažnom procesu. I ponovo postoje metode. Juče sam slušao Tanju, čini mi se da je ime, i upravo je govorila o tome. Na koji način? Pa onda imamo neke stvari koje se ponavljaju, bilo da vodim fudbalski tim, bilo da vodim fabriku, firmu, kancelariju, šta god. Ili bilo koje sportsku ekipu. Modeliranje. Šta modeliram? Pa prvo imam neki model kako želim nešto izgleda, kako želim da mi izgleda igrač, kako želim da izgleda igra mog tima, kako želim, modeliram trenažni proces, savršenu, najbolju verziju svog igrača, svoje igre, svog trenažnog procesa. Zatim, selektiram ljude, ideje, vežbe za tako nešto. Prognoziram koliko daleko mogu da odem sa time. Jako važno prognozirati kratkoročno, dugoročno, srednjoročno i tako dalje. Zatim dijagnostikujem stanje pojedinca, fizičko stanje pojedinca. Dijagnostikujem kako igra moja ekipa, koliko trči moja ekipa. Dijagnostikujem stanje u timu, sociometrija. Toliko stvari može da se dijagnostikuje. Zatim dolazi ono što je najvažnije. Planiranje i programiranje. Programiranje, moram da kažem da u fudbalu, u našem sportu, vrlo je važno o tome razmišljati. Kaže neko, imam program za narednih godinu dana. Kako imaš program za narednih godinu dana? Za koliko dugo napred možemo programirati u fudbalu? Pričam o fudbalu, vrlo specifičnom sportu. I pričam sad o seniorskom fudbalu. Srednjoročno, dugoročno, mesec dana, godinu dana napred, dan napred. Koliko? Isprogramirao sam trening sa 22 igrača. Povrede se dvojica baš pred taj trening, a jedan je nezadovoljan. Ili je kijamet, pao sneg, čudo. Šta radimo? Improvizujemo. Samo da ne odemo u ono pogrešno, da improvizujemo. Improvizacija od improve. Poboljšavamo. Menjamo svoj... Ne menjamo, ne odstupamo, ne menjamo plan.
ali menjamo kratkoročni cilj, kratkoročni program menjamo, moramo da se prilagodimo. Fudbal je pun toga. Isprogramirali smo nešto, a baš smo izgubili 3 utakmice za redom. Šta radimo? Jer se držimo istog programa. Nemoguće je u fudbalu, ispravite me ako grešim ili ako postoji drugo mišljenje, potpuno je normalno, ali je nemoguće dugoročno programirati. Planirati, da. Dugoročno programirati jako, jako teško. Stalno se nešto menja. Uostalom, koliko puta ste u toku vežbe, samo ste došli u situaciju, vidite, ne ide neka vežba. Šta smo radili? Malo smo proširili polje, ili smo malo skratili, ili smo promenili ulogu nekom igraču, ili smo promenili zahtev. Pa već samo to po sebi govori nemoguće zapisati u kamenu sve u fudbalu, jer je fudbal živa stvar. Radimo sa živim ljudima. Dalje, realizacija, suštinski važna. Prošle godine smo puno pričali o tome. Podela, organizacija u okviru stručnog štaba, stajati trojica trenera i gledaju trening, komentarišu, pričaju. Ista vežba, jedan je stao sa jednim igračem, drugi sa drugim, daje intenzitet, daje coaching, daje korekciju i tako dalje. To su potpuno 2 različite vežbe. Potpuno 2 različita treninga. Dakle, u realizaciji je kvalitet. Jako je važno baviti se time. Kontrola svega urađenog, evidencija, analiza, korekcija i tako dalje. I u trenažnom procesu, i u takmičenju, i u vantrenažnom procesu postoji ovo. U trenažnom procesu, samo u prevenciji, razvijanju, rehabilitaciji, uvek postoji od modela skroz dole do kontrole. Dakle, jako puno posla. Kad uđete u sve ovo, a danas uopšte ne pričamo o tehničko-taktičkoj pripremi, ili o fizičkoj pripremi, ili o bilo čemu. Pričamo samo o upravljanju, o procesu upravljanja. Koliko je dubok i širok trenerski posao. Kada želite u njemu da budete izuzetno uspešni. On može da se radi i drugačije, kao i sve u životu. Levom rukom. Ali je pitanje dokle će takav pristup da nas dovede. Dakle, upravljanje. U prilog toga da je upravljanje... Evo, imamo ovde kolegu iz Japana. On će nam potvrditi da li ovo stvarno ovako izgleda. Šta je ovo? Pa modeliranje. Neko je izmodelirao nešto, isplanirao je, podelio je zadatke. Evo ga trener, nadgleda, realizuje, deli neke informacije. Pogledajte koji je plan, koji je model, koliko ih je u redu. Selekcija, najsnažniji su gore, dole najlaganiji su gore. Jedan stoji ovako, drugi stoji ovako, jedan ovako i tako dalje i tako dalje. Planiranje, programiranje, model, selekcija, sve u ovome. Trener i trener. I pogledajte. Dakle, u svemu nam je potrebno detaljno planiranje i programiranje. Suštinu ste razumeli, uspeli su na kraju. E sad, često se priča o tome, i sad malo pre sam prokomentarisao sa kolegom ovde, o tome da kažu ljudi, kaže, ovaj priča teoriju ili ovo je strašan praktičar, a fali ovo ili fali ono. Kako možemo uopšte reći tako nešto? Na koji način možemo... Ivan Toplak, evo ga ovde, veliki i praktičar i veliki i teoretičar. Praksa bez teorije je slepa, teorija bez prakse je gluva. Ukoliko nemamo određene temelje, znanja, veština, kako možemo biti sigurni da sprovodimo praksu na pravi način? I obrnuto. Šta je uopšte teorija nego nešto što je izašlo, što je izniklo iz prakse? Dakle, bavite se vašim kompetencijama, bavite se onim što jeste. Rekli smo, evo, naveli smo samo 2, a gde su dalje znanja o tehničko-taktičkoj, fizičkoj, psihološkoj pripremi i tako dalje. I onda ova neumitna činjenica da se sve menja. Pa kaže neko trenira onako kako su njega trenirali pre 50 godina i kaže imam iskustvo, imam kompetencije, igrao sam fudbal
ili sam bio trener, a zapravo je to bilo pre 50 godina. A pre 50 godina do danas toliko stvari se promenilo u trenažnoj tehnologiji, u pristupu, u onome, podsjećam vas na glavne stvari iz komunikacije, ko priča, kome priča danas, koliko brzo, kakve informacije žele današnji igrači. Juče smo komentarisali, neko kaže, svi to čujemo svakodnevno, svi su na telefonu. Aha, pa znači želiš brze, kratke, direktne informacije. Želiš da ti ih neko servira što jasnije. Nemam vremena za ovo. Nemam vremena za filmove, niko više ne gleda, nažalost. Ja gledam, sinoć je bio na televiziji Kum, kad god je Kum pa odgledate. Ili gledate John Wayne-a ili Steve'a McQueen-a. Ono traje scena 2 minuta, jedna scena. Danas su sve kratki rezovi, po 2 sekunde, pap. Inače, mlad čovjek neće da gleda. Kako to u stvari danas izgleda? Koliko ljudi postoji u stručnom štabu? Koliko specijalista postoje koji se bave različitim aspektima razvoja? Sad dolazimo do onog momenta kad vam treba ogledalo. Zašto nam treba ogledalo? Da vidimo sve ove kompetencije, gde smo, šta smo, kakve su nam okolnosti, koliko toga znamo, gde želimo da budemo, koji su nam ciljevi i da vidimo naše kolege, ovi uspešni treneri, koji su sve to nivoji profesije fudbalski trener i koji sve profili postoje u ovoj profesiji. Koji su sve to nivoji? Kad kažem nivoji, govorim i o novcu, govorim i o nivou takmičenja, govorim i o nivou znanja i kompetencije. Pa kaže, postoje ovi top treneri, ovaj gospodin iza je jedan od tih. I koliko ih postoji na svetu, takvih trenera? Pa to je koliko? Evo sada krenemo da ih nabrajamo. Mourinho, Guardiola, Ancelotti, Lippi, Capello i tako dalje, Simeone. I sve teže nam je da ih nabrojimo, dakle nema ih više od nekih 20, 30. Top trenera. 20, 30 na svetu. Mi svi pričamo o njima i svi stalno razgovaramo o njima, a njih je 20, 30. Među milionima ljudi koji žele, kojima su oni inspiracija. I oni su upravo zbog toga sjajni. Da, oni su inspiracija. Ali onda treba malo da pogledamo i CV tih ljudi. I da kažemo ko su ti ljudi. Pa da pogledamo CV-eve ljudi koji u ligama petice vode timove. I da kažemo da, sad dolazim na ono što malo pre kolega kaže. 75% tih ljudi su bivši vrhunski fudbaleri. Zidane, Guardiola i tako dalje i tako dalje. 75% Pochettino, koji god sada. I onda se pojavi neki Mourinho, koji je takođe igrao fudbal, nije bio vrhunski fudbaler. Ili Klopp, i oni čine onih 25%, a na ovom još manjem uzorku čini incidente. Dakle, vrlo je teško doći u tu situaciju ukoliko niste imali vrhunsku karijeru. 20-30 njih, koji su inspiracija svima. Zatim, postoje ovi subtop treneri. Oni koji su ispod njih, koji rade takođe na izuzetno visokom nivou, za ogromne novce. Radi trener, ja ne znam ko je trener LA Galaxija, ali sam siguran da radi za sjajan novac. Ili, evo ga momak koji je trener Hoffenheima, koji koliko ima, 28-29 godina, koji radi u Bundesligi i igra sad za vikend protiv Bayern Minhena. Sjajna stvar. Trener Galatasaraya ili trener Siniša Mihajlović je pre neki dan bio trener Torina. U jednom trenutku bio trener Milana. Milano koji nije više ono što je nekada bio, ali kad ste trener Milana, tu ste negde između top i subtop trenera. Imate ogromnu karijeru. Ovo je fenomenalno. Ali koliko tih ljudi ima? Koliko može da ih ima?
200, 300, 500, nema veze, to i dalje kap u moru. Sjajno zarađuju, sjajan posao, igraju na najvišem nivou i imaju šanse da ukoliko ih posluži rezultat, ukoliko su marljivi i vredni, ukoliko zadovoljavaju sve one uslove o kojima smo pričali i još neke o kojima nismo razgovarali, imaju šanse da dođu na top nivo. Sjajno. Šta mi da radimo s time? Ko su opet ti ljudi? Pa opet sam rekao, opet sam izvodio Sinišu Mihajlovića ili nekoga, opet ljudi najčešće koji imaju okolnosti slično ovima sa top nivoa. Zatim ima ovih internacionalnih. Ima ih, verovatno ih ima i ovde u sali. Ljudi koji su radili negde u inostranstvu i dalje mogu da rade za sjajan novac. Koji su radili negde, otišli su da za dobar novac, na dobrom nivou, rade negde u fudbalu. Nekoliko hiljada ovakvih ljudi ima. Naravno, postoji problematika jedna, što kada ste ovde, lako možete da zglajznete i ovde. I možete posle jednog slabijeg rezultata da budete tu. Nacionalni trener u Sloveniji, ne znam koliko zarađuje, ali u Srbiji, ako ste nacionalni trener, znači radite, trener ste u Superligi Srbije, izgubili ste nekoliko utakmica, dobili ste otkaz u jednom klubu, u drugom klubu, nemate posao, imate porodicu, vrlo lako možete da postanete socijalan slučaj. Vrlo lako. A nacionalni trener, za sebe kažete da ste nacionalni trener, na nacionalnom nivou. Kao nije daleko od onog internacionalnog ili subtop, đavola. Sad ponovo kažem, zašto neko želi da bude trener? I dalje, ja na neki način želim da vam skrenem pažnju na ove opasnosti. I vi ste ih svi jako dobro svesni. Nema tu više tog novca, a nema kontinuiteta, rizik je ogroman. Posebno, znate, nacionalni trener u Nemačkoj, da, okej, ali ja sam razgovarao sa puno ljudi tamo i znate i vi vrlo dobro. Ljudi rade u 3. ligi Nemačke, rade preko dana svoj posao, imaju kancelariju ili firmu i tako dalje, uveče odu i drže trening i uživaju u tome. I to im bude neki luksuz na ono što rade, što im je glavni posao. Kod nas ljudi se troše kao da su Fergusoni, svi od reda, a zapravo rade na nivou koji ništa ne garantuje. I postoji ova opasnost. I nije opasnost, da vam kažem nešto, u Srbiji nekada, u Jugoslaviji bivšoj imali ste one zonske lige, bilo sjajno raditi. Zašto moraju svi da budu Guardiola ili Mourinho? Pa zar nije fudbal predivna stvar i gde možete na regionalnom nivou posvetiti život, igrati regionalni fudbal, trenirati u regionalnom fudbalu, biti gospodin čovjek, čitav život u sportu. Kad bi mi shvatali stvari na pravi način i kada bi to bio hobi. Ne, nama je fudbal život i na regionalnom i na onom vrhunskom nivou i tako dalje i identifikujemo se s njim i tu su te opasnosti i ja sad dolazim do onoga zašto uopšte o čemu o ovome pričam. Osvestite ovo. Razmislite gde ste, gde želite da budete i koliko je realno da tamo budete. Pre nego što uđete u opasnost i postanete, ili ste već možda, ovaj trener, a trošite se, čitav dan vam ide na to. Čitav dan ste u planiranju, programiranju, upravljanju, seminari, investiram. Više investiram nego što mi se vraća. Porodica kući sedi, čeka, kad će novac, kredit, levo, desno, ne. Užas jedan. Užas jedan. Zbog fudbala. Pa, ako je zbog fudbala i ako volite fudbal, igrajte ga vikendom sa prijateljima, uzmite neki klub, radite to levom rukom ako je moguće. Kod nas i sa ovog nivoa hoće da vas oteraju ako to radite na taj način. Dakle, dobro odredite prioritete. Razmislite dobro gde ste, da ne biste došli do marginalnog trenera. Jer ima to. A dobro, ovoga ste svi gledali, ovo... Poludeo čovek. Poludeo čovek. Mislim da ste razumeli suštinu.
Zato što on je skrenuo čovjek, ali nije on u pitanju. Video sam takvih koliko god hoćete. Rade sa decom. Rade sa decom. Postoji opasnost da odemo u tom pravcu. Ukoliko ne analiziramo, ukoliko ne nosimo ogledalo, gde smo i šta smo. Naravno, postoji srećna okolnost da možemo da odemo i gore. Nije sve tako crno, ima jako lepih stvari u fudbalu. Ali je jako važno da se stalno preispitujete. Od čega to zavisi? Od čega zavisi gde ćete biti, šta ćete biti? Pa od vrlo jednostavnih stvari. Da li ćete biti na vrhu ili ćete biti skroz dole? Okolnosti, rad i dar. Od toga kakve su vam životne okolnosti, od toga koliko ste marljivi, vredni i od toga koliko ste talentovani. Ovo je Gvardiola iza, ne vidi mu se glava. Ovo je njegov fudbalski otac Johan Cruyff. I Gvardiola ima tu sreću da mu je praktično Rinus Michels deda, a Cruyff otac, da je bio kapiten Barcelone, da je izabrao pravi put i tako dalje i tako dalje. Pa je još na sve to jako talentovan i nadaren za to. I u sve to je izuzetno marljiv, fanatik je. Imao sam priliku da kratko porazgovaram sa Svetislavom Pešićem, koji kaže, ma čovjek nije normalan. Čovjek u Bayern Minhenu, ovo je bio trener košarkaške ekipe, ovo je bio fudbalske ekipe. Kaže, pa on kad završi trening, on se zabije gore sa stručnim štabom u kancelariji, ne izlaze do sledećeg treninga. Sutradan, mislim, sad Kari to priča na onaj svoj način. Ali da, to je tako. Ti ljudi su izuzetno marljivi, rade mnogo, mnogo više od ostalih. Dakle, okolnosti, rad i dar. Njegove životne okolnosti su bile sve to. Nikad nećete biti Jose Mourinho ukoliko niste imali životne okolnosti, splet životnih okolnosti, pa niste prevodio Bobiju Robsonu u Barceloni. Pa na sve to još niste izuzetno fanatično radili i talentovani. Nikad nećete biti Željko Obradović ako vam mentor nije bio Duda Ivković. Nikad nećete biti Kokoškov ukoliko vam ovi ljudi nisu bili mentori. Sa ovim vam i čestitam na evropskoj tituli, apsolutno ste zaslužili. Ali nisam završio ovde, ovo je samo intermezzo. Dakle, svi ti ljudi su imali izuzetne mentore, izuzetne okolnosti i znali su da ih prepoznaju. Znali su da uzmu u jednom trenutku ogledalo i da kažu, čekaj, gde sam ja sada? Ja sam sada u senci Željka Obradovića u reprezentaciji, svoju šansu ću dočekati, verovatno nikad, ako ne odemo u NBA. Odluka. I dalje razvojni put. Ljudi koji su donosili dobre, ispravne odluke i neprestano radili na svojim kompetencijama. Sad ja upravo o tome hoću da kažem. Šta su, na čemu treba da se radi? Pa na svim onim stvarima o kojima smo pričali. Jako me muči ove. Sad, šta je ono srećna okolnost za nas, pa ću se vratiti na kompetencije? Zato što u fudbalu i dalje nam treba ono ogledalo, postoji sve to na seniorskom i omladinskom nivou. Znači, kad Sonja Matekalo, čovjek koji je čitav život posvetio radu sa mladima u omladinskoj školi Partizana i danas ga prepoznajemo kao jednog od najvrednijih i najboljih ljudi za razvoj mladih igrača na prostorima Evrope. Da li je on uspešan čovjek? Znate, ako merimo uspeh novcem, moj prijatelj Fredi Fiorentini jako dobro zna da nije u šoldima sve. I ako merimo novcem, ne, on nije uspešan. Ali ako merimo time da ga i dan danas pominjemo u kontekstu u komu ga pominjemo i da je inspiracija mnogima, on je izuzetno uspešan čovjek. On je izuzetno uspešan čovjek, izuzetno zaslužen čovjek i ima fantastičnu karijeru. Menadžer, trener, seniorskog i omladinskog nivoa. Razgovarao sam sa jako malo, prije rekao mi je da su ovde uglavnom pro treneri i da su neki od vas vođe omladinskih škola. Vođe omladinskih škola su otprilike menadžeri, upravljači omladinskog nivoa. Ukoliko ste vođa omladinske škole u Chelsea-u, na kom nivou radite? Na onom top nivou. U Barceloni, La Masiji, vi ste trener omladinaca Barcelone. Ili ste trener U21 Nemačke, Argentine,
šef škole ste u Boki Juniors. Ili ste šef škole u Olimpiji iz Ljubljane. Takođe ima veliku težinu, iz mog ugla. Ne znam kakva je situacija trenutno u Olimpiji. Ili u Sarajevu, u Zvezdi, u Partizanu. Ne kažem da smo i dalje na top nivou, ali smo definitivno, možemo kažemo, sub-top, internacionalni nivo. To nije nikakva definicija, nikakvo pravilo. To je jako klizav teren da bi mogli da kažemo, to je tu i to je tako. Nije ni važno. Pričamo o tome šta vam, koje vam mogućnosti pruža taj posao. Pruža vam tu da ste na omladinskom nivou negde u sredini koja ima izuzetan potencijal u selekciji, u uslovima, u stručnom kadru, ljudskim resursima i tako dalje. Dakle, imate vrlo poželjan posao i sa njime možete nešto napraviti. Možete biti metodičar. Znate, kaže, kod nas u Srbiji još jedno zanimanje koje nije onako vrlo popularno, a asistent, trener specijalista, trener tehničko-taktičke pripreme, fizičke pripreme, pripreme golmana. Trener golmana Real Madrida, pomoćni trener Bayern Minhena. Sve to čovjek može da radi i da za sebe kaže ja sam na top nivou u fudbalu. Ali šta onda moram da razvijam? Moram da razvijam kompetencije, tehničko-taktičke pripreme. Da li mogu da budem vrhunski trener tehničko-taktičke pripreme ako nisam izuzetan demonstrator? Čak sam možda bio vrhunski fudbaler, ali šta mi onda nedostaje da bi bio izuzetan trener tehničko-taktičke pripreme? Pa moram poznajem metodiku. Ja moram onda da se upoznam sa metodikom, moram metode informacije da imam, moram da znam kako radim demonstraciju, moram kroz sve te stvari da prođem, da se edukujem, da svoje kompetencije nagrađujem, da i bio vrstan trener tehničko-taktičke pripreme, verujte mi. Danas su kondicioni treneri, čak i psiholozi, uzeli najvažnije uloge u stručnim štabovima i svi pričamo o njima. Svi odmah prvi trener, vodim kondicionog trenera. Ne, ovo je najvažniji čovjek. I ovo je zanimanje koje će biti sve popularnije, sve više na ceni, jer je fudbalsko, jer je suštinsko. A mi pričamo o kondicionim trenerima, da, kondicioni treneri dolaze iz drugog miljeja, uglavnom sa fakulteta, obrazovani, pa se nametnu, lako. A zapravo je njegova uloga, on je deo, on je neki šaf. Ne smemo krenuti iz fizičke pripreme, moramo krenuti iz fudbala. Pa znači ovo je upravo najspecifičnije. Analitičar. Zanimanje analitičar. Danas se pojavljuju ljudi koji su savladali programe za montažu i za sebe tvrde da su analitičari. Ja kažem, ne, to su montažeri. Analitičar je neko ko poznaje kompletnu tehničku, taktičku pripremu, ko može da razume igru tima, performanse pojedinca da bi nešto mogao da analizira. Ako hoćete da budete vrhunski analitičar, a biti vrhunski analitičar, ja opet uzimam primjer Barcelone, je top posao. Paris Saint-Germaina, top posao. Znači, ovim hoću da kažem, fudbal je ogroman. Vi možete biti na top ili na marginalnom nivou u toliko različitih zanimanja. Važno je da se pogledate, a kažete kakve su mi okolnosti, koliko sam nadaren za to, koliko sam voljan da radim, da se odričem toga i u kom pravcu hoću da se razvijam. Jesam li ja šef? Jesam li pomoćnik? Sam li kondicioni trener? Zašto je to važno? Pa da bi odredio svoje kompetencije, da bi se usmerio, da ne bi išao šareno jednu, drugu, treću, petu stvar. Ne, da bi išao fokusirano ka svom cilju. Scout, naravno, i tako dalje. Evo su neki od ljudi koji su napravili top karijere, ja ih izvem, oni su metodičari. Većina ljudi za njih ne zna. Ovo je Horst Wayne, čovjek je bio trener hokeja na travi. Hokej na travi se igra na istom prostoru i 11 na 11, kao i fudbal, i po tome je kombinatorika vrlo slična. On je napravio, on je otac onoga, mi svi pričamo small side games, igre na skraćenom prostoru. On je otac toga. Čovjek je izmislio to i dobio posao u Španskoj federaciji, u Nemačkoj federaciji, u Američkoj federaciji, jedan od najčuvenijih ljudi u oblasti metodologije fudbalskog treninga. Razbio je, umro je prošle godine, razbio je, ima karijeru neverovatnu. Will Kerver, svi znate ko je. Odrekao se, bio šef stručnog štaba Feynorda, pa je zarad svoje ideje, vizije i tako dalje, otišao ono što svi danas prepoznajemo kao Kerver metodu.
Evo ga jedan čovjek koji je član IRA panela, namjerno sam uzeo njegovu sliku. Čovjek je sebe utkao u razvoj španskog fudbala poslednjih 20 godina. Radio u reprezentativnim selekcijama sa svim ovim momcima, mladim reprezentativnim selekcijama, Iniesta, Xavi i tako dalje. Bio kod nas na predavanju. Bio ovde na predavanju. Dakle, ima vrhunsku karijeru, top karijeru, jer to radi u Španskom savezu, ima fantastične okolnosti da je Španac. Dakle, radi čitav život na vrhunskom nivou, radi jedan fenomenalan posao, može da posluži kao inspiracija onima koji dolaze iza njega. E sad, kaže, čovjek treba da se, ja sam dobio nekoliko sjajnih poruka od ljudi ovde s kojima sam razgovarao u prethodnih nekoliko dana, koji kažu, odnosno juče i prekjuče, koji kažu volimo da dođemo ovde na seminar, da porazgovaramo ljudima, svaki put nešto ponesemo. Pa juče koleginica rekla 2 informacije pa su dovoljno. Svaki put nešto učimo, svako od nas. I to je kružni tok, dvosmerna ulica, kako god hoćete. 1 informacija, 2 informacije koju ćete pokupiti, ali čitav život, dugotrajno, doživotno učenje, doživotno usavršavanje. Ja vidim ovde i puno mladih ljudi i puno sedi glava. Ali svi su došli sa istim, došli su sa istim ciljem, došli su po neku informaciju, po učenje, po znanje. To je sjajno. I došli su neku informaciju s kolegom da podele, da razmene i tako dalje. Taj proces ide takođe jako važno kada imate ono ogledalo, pa sve prepoznate gde ste, šta ste, morate da prepoznati gde ste na putu tog procesa učenja. Proces učenja ide jednom, uvek ide ovako. Neznanje kompetencija. Ko su ti ljudi? U tu zamku najčešće upadaju, u to je zamka u koju najčešće upadaju bivši vrhunski igrači. Izađe iz kopački, uzme tim i kažem najčešće, i ponovo ću ponoviti da su najveći svetski igrači imaju najveće šanse da budu i vrhunski treneri. Johan Cruyff, možda dovoljno, evo sada pogledamo, Zidane, Guardiola i tako dalje. Znači, oni su najpredisponiraniji, ali najlakše mogu da upadnu u ovu zamku. To znači, znam ja to. A radi potpuno drugi posao. Do juče ga je neko trenirao, govorio mu šta da radi i kako da radi, on je imao da spremi svoju opremu i to je to. A danas treba da upravlja grupom ljudi, različitim vidovima pripreme, da komunicira, da more tona posla i odjednom se našao u potpuno novoj situaciji. Ali on misli, znam ja to da radim. Ja sam rođen za to. Fudbal pripada samo meni. Velika opasnost. Velika opasnost. I ukoliko ostane na ovoj nesvesnoj inkompetenciji, odnosno ne znam da ne znam ili mislim da znam, vrlo brzo će se sudariti s realnošću. Ali to je jako dobro. Ukoliko se sudari s realnošću, to je dobro za njega. Jer će nastupit će drugi taj stadion koji kaže svesna inkompetencija. Reći, ujebote, ja možda ovo ipak ne znam. Ja ovo možda ipak ne znam, bro, ovdje ima toliko stvari. Šta ja sad radim s ovim? Kako rešim ovaj problem? Odem na pripreme, izgubim utakmicu, igrač, frka, slačionica, bum, eksplozija. Šta da radim? Ja ovo ipak možda ne znam. I ne pričam to da to se u životu dešava sa različitim stvarima. Nikad ne znamo sve. Do kraja života se učimo i nikad ne znamo sve. Postoji nova stvar za koju smo nesvesno inkompetentni ili i tako dalje. Znači, uvek postoji taj proces. Ovo je jako dobro kada se desi. A onda nastupa ova svesna kompetencija. I onda čovjek vrlo dugo bude ovde, između ove dve. I kaže, ja ovo znam. Izgleda da ipak ne znam. Pa znam, pa mi se čini, pa bi možda mogao, a možda i ne bi. I tako dalje. Ali je to proces. To je proces. I na kraju, kada radite i učite, desi se ovo što je cilj procesa, a to je nesvesna kompetencija. Počnete da radite nešto o čemu i ne razmišljate. Vi prosto to znate, vi time baratate, to imate u malom prstu u svako doba noći. To je cilj. To je cilj nama kao trenerima da svi prepoznajemo gde smo, da se razvijamo, sve dok ne dođemo dotle. Sa svakom oblašću.
i na taj način gradimo put ka svome uspehu. I kada u sve ovo ugradimo ono što lično smatram najvažnijim, a to je sad ćirilično poštovanje prema svemu što vas okružuje, svesnost onoga prethodnog, znam da ništa ne znam, onda naše šanse za uspeh rastu. Ovaj čovjek ovde je profesor Aleksandar Nikolić, stariji ga verovatno prepoznaju, zovu ga ocem jugoslovenske košarke. I Saša Đorđević je relativno skoro primao na Univerzitetu za sport u Beogradu diplomu počasnog profesora i popeo se na binu. U tom trenutku on je rekao: nisam ovde zbog svojih igračkih zasluga, većina vas zna šta je on i koliko ogromnu karijeru ima, niti sam ovde zbog svojih trenerskih dostignuća, u tom momentu je vice šampion sveta i tako dalje. Kaže, ovde sam jer sam se popeo na ramena onih koji su mi pomogli da dođem do ovde. Ukazuje ogromno poštovanje svim tim ljudima koji su bili pre njega. Da, fudbal se menja, kao što se menja i Formula 1, ali to ne znači da ćemo to samo da izbrišemo. To su ljudi koji nam pomažu da se popnemo na njihova ramena i da napravimo mi u sportu i u našim karijerama ono čemu stremimo. Ukoliko imate pitanja, ja sam vrlo rad da stojim vam na raspolaganju, a svo moje poštovanje i jako sam zahvalan na prilici da govorim ponovo ovde pred vama. Hvala.